Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu reakciju na mom kanalu i kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo da odradimo reakciju na pesmu koju je snimio Baka Prase, Koliko si jadan. Mislim, ovo je zvučalo kao da sam rekao Baka Prase, Koliko si jadan, ali tako se zove pesma ili ti diss track. Mislim, već znate priču da diss trackuje Gnjilana, tako da uopšte neću da pričam o tome, mislim, ta drama me generalno ne interesuje, ali znate već o čemu se radi. I moram samo pre nego što krenemo na video da se zahvalim svima vama na neverovatnoj podršci, na pregledima, na lajkovima, na prethodnim klipovima, stvarno ste kraljevi, hvala vam puno. I naravno svi koji ste novi pretplatite se na kanal jer se uskoro bližimo ka tih 100.000, tako da gazite taj subscribe da dođemo što pre. I naravno zapratite me na Instagramu marko.rokvić, a mi sad prelazimo na pesmu. Opa, ovdje imamo i spot, to nisam očekivao. Vidi ga čoda u pozadini. Okej, ajde. Koliko si jadan. Trudiš se da ostaneš u priči, tužiš me. Okej. Šurim sve, a ti nisko padaš, gubi se. Koliko si jadan, vidi sada kako uleće. Okej, ovdje ću da stopiram pre nego što krenemo na vers. Nisam iskreno očekivao ovakav refren, nekako mi je dosta spor refren, pevljiv je, to mi se sviđa, ali nisam očekivao, ja sam navikao na Baku da roka onako brzo, mada sam čuo sad ovaj delić tako da izgleda da ga roka brzo, ali uglavnom nisam očekivao ovakav refren, ali nije loše, idemo dalje. Vidi sada kako uleće na traku, da li si ti lud, te si pošao na to je priča, ovo je već priča. Ja da ti objasnim druže, najbolje tek dolazi, reci ti meni da li ti overi me shvataš, da li si svestan kako ja njima baratam, na osnovu pesama koje si pisao, reklo bi se da si samo kožu plusirao. Pola miliona za 5 godina snimanja, pola miliona za 5 godina cimanja, godinu i po dana non stop kitanja, pola miliona sada lagano imam ja, zašto nema pregleda, kakva su to pitanja, loš ti je content, jedan do usitanja, niko neće da ti saboja jedan i klik, možda treba da ih tužiš, nema vid zajdi. Okej, neće da se sabuju, to je jedan klik, možda bi treba da ih tužiš, buraz, a mu se usro u život, au. Trudiš se da ostaneš u priči, tužiš me, dobit ćeš popišiš. Dobro, laganje refren, vozi me pesma za sad. Iskreno, mnogo mi se sviđa to što peva u refrenu, to tek sada shvatam, pošto nisam očekivao to na početku, ali opet kažem, sad mi se to dopada zato što zapravo brzo repuje u versovima i tačno refren onako dođe da smiri situaciju, onako lagano da vozi, pa onda opet ide brzo, tako da zapravo mnogo dobro je uklopio ovo. Turim sve, a ti nisko padaš, gubi se. Koliko si jadan. Ocenim ti pesmu, a ti mi šalješ mail, to je gej. Molim te ne seri brzo, što se smoriš se svojim klipovima tako da beži bre, samo na drami imaš preglede. Hteo si da idemo na sud, a mislio sam da si dobar bruda. Seo si pa video druga, ne to sam ja, dođi da mi ližeš muda, ej. Okej, ali me zajebo Baka, au ja mislio kraj pesme, šta je ovo, zabumi kompjuter, a fazon nastavlja se pesma. Čekaj, stani, mislio si da je kraj, moj kanal je za tebe setinje, ne diraj, nastavi samo ti kurcu da sviraš, drugar te dira, vi ste pederi zbog sira, a ja se nadam da ti sada malo bolje kapiraš, kreneš protiv mene, ima odmah da te matiram, sve što ja završim uvijek je topati pion, u priči ne kapiraš to. On je bukvalno lik naveo sve njegove serijale, koje ima, i ukanalio ga za svaki serijal, neverovatno, znači mislim da mu je ovaj diss track možda čak iskreno i najbolji do sada koji je ikad izbacio. Inače, što se tiče spota, okej, klasično, ništa specijalno spot, ali generalno mislim da mu je ovo možda čak i najbolji diss track koji je izbacio ikad. Ko na Balkanu ja dominiram, da li ljudi vide da ti hoćeš samo da profitiraš? Idu u fazonu kao da edukuješ decu, ali misije ti pisao na svu sreću. Sabovi padaju, pregledi su ti u kurču, svi znaju da si pička, ne možeš da trunku. Niko instituciju ne može da sruši, možeš samo da pokušaš, ali prvo da ga pušiš. Au, brate, koje useravanje, ja ne znam šta je ovo, brate, jadan Gnjilan, majke mi. Trudiš se da ostaneš u priči, tužiš me, dobit ćeš popišiš. Da, ovo je čodina faca, kada vidi neku dobru ribu i odmah u tom trenutku ide da je startuje, tako da, to je čoda jebik. Šurim sve, a ti nisko padaš, gubi se. Koliko si jadan, trudiš se. Da, izgleda je ovo kraj. Tužiš me, dobit ćeš popišiš, šurim sve, a ti nisko padaš, gubi se. Koliko si jadan.
full. Moram da kažem da mi se i Matrica mnogo sviđa, flow mu je ekstra, mislim to ne moram da komentarišem. Generalno, ceo ovaj diss track mi je ekstra, iskreno evo kažem opet, mislim da mu je ovo možda najbolji diss track, mada ne možda nego sigurno najbolji diss track i pesma generalno koju je izbacio. E sad ne znam da li će Gnjilan opet da ga tuži za ovu pesmu i da li će opet da bude neka drama, to ćemo da vidimo. Ali uglavnom to je to što se tiče ove reakcije i mog klipa. Ako ste uživali, ja verujem da jeste, razvalite taj like. A mi pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za Pro Combo HD. Hvala ti Legendo što si uključio zvonce i što pratiš svaki moj video. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu.